Naučili smo da šijemo, kako se pravilo. Sviđa mi se ove kapice, ove kao loptice, torbe, sviđa mi se papuče. U trećem razredu osnovne škole Isidora Sekulić sva deca su kao izborni predmet izabrala narodnu tradiciju. Pokazali su baš veliko oduševljenje sa ovim velikim razbojem, tako da ćemo mi to probati sa nekim našim malim razbojem u školi. U holu RTS-a rukotvorine je izložila etno mreža. Tu su i devojke koje praktično pokazuju zaboravljeno pustovanje, zlatovez, tkanje i necanje. Uzme se znači malo vune, onda se pokvasi, uzme se sapun i onda se to trlja da bi se dobila ta ili kuglica, loptica ili može da se napravi torba, podmetač, kapa. Pokazalo se da predmeti iz škrinja baka imaju savremenu upotrebu. Mi ćemo ponuditi raznim preduzećima, ustanovama, institucijama mogućnost da kupe svojim poslovnim partnerima i da poklone nešto zaista tradicionalno i srpsko. Torbe za laptopove, torbice za pasoše, obeleživače za knjige sa zlatovezom i motivima srpske tradicije poslovnim partnerima poklanjaju i u vladi Srbije. Izložba u galeriji RTS-a traje do 28. oktobra.